Turizam u Srbiji se poslednjih godina izuzetno razvio. Sve je veće interesovanje za Srbijom kao turističkom destinacijom. Naravno da naša turistička ponuda koja se bazira na velikim gradovima, naravno sa Beogradom koji je jedan od glavnih aduta naše destinacije kao City Break destinacije i mesto koje je prepoznato za dobar i da kažemo kulturni život i za gastronomiju i naravno i za noćni život po kome je Beograd poznat, ali i njegova opšta atmosfera, kosmopolitska, grad koji se nalazi na ušću dve velike reke, od kojih je jedna Dunav koji povezuje mnoge evropske zemlje. I stvarno je to njegova pozicija jedinstvena zajedno sa Beogradskom tvrđavom i ostalim sadržajima i atrakcijama našeg glavnog grada. Takođe i ostale destinacije, planinski centri, reke, jezera, brojni gradovi po Srbiji, turističke organizacije, naravno su unapredile svoj rad, naravno uz vodstvo turističke organizacije Srbije koja se brine o celokupnoj slici naše zemlje. Puno je bilo poslednjih godina investicija u hotelsku industriju, puno je bilo investicija privrednika, malih porodica koji su jednostavno imali neke vikendice, imali neke ideje, izgradili neke bungalove, neke da kažemo dodatne privatne oblike smeštaja, to dobro sredili, napravili dobru priču, to je ono što privlači ljude. Naročito poslednjih dve godine, s obzirom da je ceo svet bio zaustavljen potpuno iz razloga pandemije COVID-19, tražili su se otvoreni prostori, ruralni turizam je prošle godine od strane Ujedinjenih nacija, Svetske turističke organizacije proglašen za najaktuelniji vid ili oblik turizma, tako da su ljudi takvu vrstu smeštaja, takvu vrstu turizma tražili. Ali evo, činjenica je da, s obzirom da imamo naravno i sajam turizma i to je neka vrsta početka nove vrste turizma, novog načina kretanja, novog načina komunikacija i mogućnost da se svi ti ljudi dobro predstave, jer sajmovi su mesto gde se ljudi vide uživo i gde taj direktan kontakt, obećanje, dogovor se uvek ispuni. Naša dijaspora godišnje odmore provodi u Srbiji, a Srbi su godinama išli u Grčku, Crnu Goru, Hrvatsku i neke druge destinacije, a ovih zadnje dve godine su otkrili Srbiju. Koliko je to uticalo da taj srpski turizam od strane domaće klijentele na neki način poraste? Ovo je odlično pitanje. Domaći turisti i jesu pomogli poslednjih par godina da naša turistička privreda se osnaži. Dakle, ljudi su dobili, ajde da kažemo, prvenstveno neki finansijsku dobit. Znači, kapaciteti su bili skoro u potpunosti tokom celog leta na svim destinacijama zauzeti. Dobili su ono što je u turizmu veoma važno, to je neka vrsta samopouzdanja. Dobili su pohvale od svojih gostiju. Mi, čini mi se, Srbi smo veoma zahvalni gosti. Nekako uvek na kraju, i ako nešto možda i nije bilo u redu, mi to zaboravimo, oprostimo i mislim da smo dobri gosti i da smo dobri, da kažemo, i potrošači, što je u turizmu veoma važno. Volimo i da dobro pojedemo, popijemo, da kupimo nešto i to puno znači. Mislim da je generalno taj domaći turizam puno pomogao i da evo sad u ovom početnom novom startu, ajde da kažemo na neki način, ova godina će još biti dosta nesigurna. Svetska turistička organizacija predviđa tek 2024. kao godinu oporavka ili godinu koju ćemo se vratiti na nivo iz 2019. godine, koja je bila najbolja godina za turizam, naravno i za Srbiju. Tako da, ali očekuje se povećan broj stranih gostiju iz zemalja koji su već tradicionalno dolazili u Srbiju, i da, eto, popuštanje mera u celom svetu, da će biti mnogo više turista, a naša ponuda konceptualno i odgovara tražnje koje je sad trenutno na tom međunarodnom tržištu. Tako da, domaći gosti će sigurno nastaviti da i više konzumiraju. Takva vrsta odmora je, to su ti kraći odmori, koji traju dve, tri noći, četvrtak na nedelju ili petak na nedelju. Naravno, vraćaju se i morskim destinacijama, najpopularnije destinacije iz 2019. tačnije destinacije gde su naši ljudi potrošili najviše novca su Grčka, Turska, Nemačka, zatim Egipat je bio možda četvrti, Crna Gora posle i tako dalje i druge destinacije, Hrvatska, Španija, Bugarska takođe, koja je i uvek na našem sajmu i
promoviše tu njihovu letnju ponudu, kao i druge kontinentalne zemlje koje su interesantne, veliki gradovi i tako dalje. Prema tome, ljudi imaju potrebu da putuju u inostranstvo i to je dobro, jer jednostavno mora da postoji takva vrsta cirkulacije. Ako mi očekujemo da neko dođe kod nas kao stranac, onda i mi treba nekom tu posetu da uzvratimo. A što se konkretno dijaspore tiče, mislim da stvarno je to velika šansa. Ovako sad kažem, na stranu svega ovoga, imao sam prilike da puno učestvujem u nekim događajima, u nekim konferencijama, u nekim, ajde da kažemo, pokušajima koji su neki bili uspešni, neki nisu, kao i uvek kako se to u životu dešava, ali mislim da taj odnos između dijaspore i matice mora da bude, da kažem, još bolji, još jači, jer toliko je naših ljudi koji su uspešni u inostranstvu, koji nešto rade, koji imaju neke prijatelje, jednostavno oni mogu puno da pomognu Srbiji. A ja sam siguran da ipak i Srbija njima na neki način to može da vrati. Nekako mi je uvek ta situacija, ja nekad je kažem, lopta je na sredini terena, pa sad ko potera na jednu drugu stranu, ali mi smo svi naši i jednostavno razumem i jednu i drugu stranu, ali čini mi se da taj potencijal u toj saradnji koja se odnosi na privatne, individualne posete tih novih generacija koji nikada nisu bili u Srbiji da dođu, sada postoje lepi kampovi za učenje jezika, postoje mesta gde oni mogu da budu dve nedelje, da stvarno obiđu celu Srbiju, puno je tih atrakcija, da kažemo, neke od Đavolja Varoš, na primjer, koja je bila u takmičenju za jednu od najvećih atrakcija sveta, zatim Mećavnik, kako da kažemo, selo koje takođe ove godine, prošle godine proglašeno od strane Evropske, od strane Svetske turističke organizacije za jedno od najboljih sela u svetu. Puno je toga što oni mogu da vide i da nauče, napravimo tu razmenu, a kažem, svakako i na tom poslovnom nivou koji je veoma važan se mogu uspostaviti mnogo bolji odnosi. Sajam koji nam dolazi je takođe prilika da jednostavno to bude razlog zašto bi neko došao, video se sa ljudima i na neki način unapredio sve te naše, da kažemo, zajedničke odnose. Mnoge zemlje su svoj turizam podigle na osnovu dijaspore. Naprimjer, Irska je pre nekih 15-20 godina, čini mi se, imala potpunu kampanju koja je bila okrenuta samo Ircima širom sveta sa pozivom dođite da upoznate svoju zemlju, svoju postavinu. Tako da ima tu puno materijala. A koliko je naših turističkih agencija se trudi da dovede neke grupe iz inostranstva? Ja znam jednog našeg čovjeka koji je pola Srbin, pola Irac, Rick Quinn, koji svake godine dovodi 45 Amerikanaca i vodi ih po lokalnim vinarijama po Srbiji, Hrvatskoj i celom regionu. Da li ima naših agencija koje prave tako neke grupe i dovode naravno? Ima. Poslednjih 15, da kažemo 15-20 godina je dosta rađeno na unapređenju tog receptivnog turizma ili turizma koji dovodi goste u Srbiju. Turističke agencije su mnogo važne u svakom smislu. Znači, one su važne u smislu takođe odlaska naših ljudi u inostranstvo, jer oni prave najpovoljnije aranžmane. Drugo, ne razmišljate o nekim stvarima, da li će vas tamo neko dočekati, da li imate nekom da se nešto požalite, da li možete da organizujete neki izlet. Jednostavno, nude jednu sigurnost. I po nekim svetskim istraživanjima ljudi se sad ponovo vraćaju turističkim agencijama kao nekome koji im organizuje putovanje. Jedno vreme je bio trend da oni sve to sami preko ovih velikih rezervacionih sistema i tako dalje. A što se tiče dovođenja gostiju, naši ljudi, naše agencije koje su se odlučile za ovaj oblik turizma, koji nije, da kažemo, ni jeftin u smislu investicija da bi to zaživelo, treba otići na te velike sajmove, treba napraviti pakete, treba ljude odrediti koji će se baviti dovođenjem gostiju, su poslednje, kažem, eto, 20 godina se ukupno, jer to je proces koji se stalno razvija, dosta napredovao. Ja verujem da u Srbiji sada postoji između sigurno 50, možda i više agencija koji se isključivo bave samo dovođenjem gostiju. I to je mnogo važno kada imate destinaciju kao što je Srbija, koja, da kažemo, još uvijek nije toliko poznata kao neke, da kažem, velike destinacije. I uloga turističkih agencija kao nek posrednika ili kao organizatora putovanja je tu izuzetno važna, naročito za ljude koji dolaze, ajde iz regiona, oni i znaju i tu nema nijake jezičke barijere i tako da. Ali oni koji dolaze, na primjer, iz Sjedinjenih Američkih Država, Kanade, Azije, Kine i tako dalje, oni moraju da imaju nekoga ko će se o njima brinuti. Tako da, i ovo je odlično pitanje. Naše agencije sada su dovoljno
kreativne, dovoljno jake, imaju sve adute da posluju sa inostranstvom. Još jedan put da utvrdimo šta je to zbog čega narod iz celog sveta treba da dođe u Srbiju. Šta je to što Srbija najviše nudi? Ja mislim iskreno da je to na prvom mestu neka vrsta atmosfere. Tačnije, takva rečenica može da se pronađe u mnogim vodičima na Balkanu, ali i ljudi. Ljudi su razlog zbog čega komentari koji sam dobio i od stranih novinara i posetilaca, da su ljudi ostavila poseban utisak, ta neka neposrednost, ta neka želja da budemo dobri domaćini. Zatim, jedan od naših velikih aduta je gastronomija. Da. To je izuzetna gastronomska ponuda, to je odličan kvalitet za relativno niske cene, da kažemo, za nekoga ko dolazi iz Londona. Tamo u restoranu jedno jelo... 23 dolara. Tako je, može da bude skoro kao neki ručak u Skadarliji. Ne pocenjujući naše, ali jednostavno to su, da kažemo, neke cene u odnosu na... Čak bi neki rekli da su i neki restorani skupi, ali u principu cene su iste i za domaće goste, i to je za nas koji ovde živimo, i za strance koji dolaze. Ljudi, hrana, priroda i oni koji žele da upoznaju, da kažem, duh celog regiona, tu istoriju koja jeste burna, ali je interesantna, i nekako kad povežete neke kockice ili neki mozaik, shvatite da su se ovde mnoge stvari dešavale, da smo mi uticali, da kažem, na globalno, na neka kretanja u svetu. Tako da, eto, to su neki razlozi zašto bi ljudi došli u Srbiju. Da li se planira možda održavanje nekih velikih koncerata? Pa ja sad ne znam, naravno zbog pandemije još uvek to nije, da kažemo, nije to toliko se zaživalo, nešto se dešava, ali ono što mogu kao Beograđanin da kažem i neko ko određeni deo svoga poslovnog vremena provodi na sajmu, da je ovo stvarno mesto koje, evo, slogan kaže, mesto koje je video ceo svet. Da. Vi kad pogledate šta se sve dešavalo u više od 85 godina na sajmu, vi stvarno vidite da je Beograd taj kosmopolitski grad koji je uvek, da kažem, imao izuzetnu otvorenost, izuzetnu kreativnost, da su tu dolazili, evo imamo prilike da vidimo da je tu bio Alain Delon, na primjer, pa naravno Tito koji je i otvorio novi Beogradski sajam i koji je pozivao velike zvaničnike iz celoga sveta. Evo vidimo, ova je delegacija, čini mi se, sa Kube, na primjer. Veoma, da kažemo, poznate ličnosti. Sa druge strane možemo da vidimo, na primjer, koji su to veliki koncerti. Zamislite sad, ovo su najveća svetska imena. Louis Armstrong, Eric Clapton, Jamiroquai, koji je bio izuzetno popularna grupa, Duran Duran, James Brown, naravno naši bendovi, prva gitarijada, evo kaže ovde, gitarijada 1966. je manifestacija posvećena omladinskoj kulturi i rock'n'rollu u Jugoslaviji, gde je učestvovalo preko 100 bendova. Naša ta rock scena je bila izuzetno jaka i prosto imala je tendencije da se proširi van granica Jugoslavije, ali nažalost sve ono ružno što se dešavalo i loše je zaustavilo. Znači, tu su velike, Deep Purple je bio na sajmu. A da ne pričamo, naravno, o velikim događajima i o velikim dešavanjima, to su sajmovi koji su doneli ovoj zemlji ozbiljne, sigurno, prihode i nove trendove i sve ono što je tokom ovog dugog perioda postojanja sajma doprinelo i obeležilo taj neki privredni, ekonomski deo naše države. Evo da pogledamo i, na primjer, i sa ove strane. Dakle, evo, ovo su sad takođe neki od dešavanja sportskih koji su bili na sajmu. Alberto Tomba je, na primjer, bio tu, ekipa filma Marco Polo. Izuzetni događaj. Prosto čovjek kad pogleda ova tri panoa vidi da je ovde stvarno bio ceo svet. Tako da, eto, a i sam sajam po sebi, kad pogledate njegovu lokaciju, on se nalazi u samom centru Beograda, nalazi se pored reke Save, sad je omeđan sa dva prelepa mosta. Naravno,
ove kupole, sajamski prostori, hala 1A koja je zaštićena, pokazuje da je ovo stvarno jedno mesto koje u sebi nosi tu jednu dobru energiju. I kada su sajmovi, ovde su okačene zastave preko 50 zemalja, dolaze ljudi celog sveta i jednostavno, pored toga što rade, imaju prilike da posle uživaju u Beogradu. I mislim da je Beogradski sajam svakako jedan od top 10 prepoznatljivih mesta ili brendova ili, kako da kažemo, obeležja Beograda. A koliko je bilo najviše posete turista za jednu godinu, a da ne pričamo sad o 2022. i 2021. Znači, koja je neka najveća poseta bila? Najveća poseta je, čini mi se, bila 2019. godine. Da. Jednostavno, ajde da kažemo da generalno je turizam u celom svetu napredovao. Da. To su najrekordnije cifre su bile u 2019. i 2018. To je neki trend koji je, kažem, poslednjih 10-15 godina u stalnom nekom uzlaznu, uz određene, da kažem, padove i uspone. 2008. je bila svetska ekonomska kriza, posle ptičji grip, sad pandemija. To su stvari koje utiču na turizam, ali je turizam pokazao da se on relativno brzo oporavi i da se ljudi vraćaju. Ta potreba za putovanjem je postala izuzetno snažna. Čini mi se da je Srbiju 2019. godine posetilo negde oko 2 miliona turista. Nisam sad siguran u tačan broj, jer je to već bilo sad pre 3 godine, ali i čini mi se da je to bilo milion stranih turista i milion domaćih turista koji su takođe bili, u porastu. Tako da, eto, 2019. je stvarno bila odlična godina za turizam, a nažalost sve posle što se dešavalo, turizam je nekako, nikom nije bilo dobro i još uvek zbog ovoga virusa, ali turizam, aviosaobraćaj, šta ja znam, još neke druge povezane, da ne, komplementarne delatnosti su doživele stvarno potpunu blokadu. Potpunu blokadu. Znači, ako vi imate meru da ne možeš da uđeš u neku zemlju, to je potpuna blokada. Iz kojih zemalja najviše dolaze ljudi u Srbiju? Statistika, na primjer, evo sad imam, sećam se, za 2021. mislim da su to Bosna i Hercegovina, zatim Rusija, Turska, Nemačka, Crna Gora, Hrvatska, Slovenija, da kažemo, je uvek tu nekako u prvih 10, Kina, naravno, ali nije bila u prošle godine, ali pre u 2019. je bilo dosta turista iz Kine. Ove godine takođe, tj. Prošle godine je bilo i puno gostiju iz Indije koji su boravili u Beogradu. Zatim, Turska je inače, Turska i Rusija su nekako najviše porasle. Turska već niz godina pokazuje taj trend rasta, a do 2019. otprilike je slična ta neka konfiguracija, ali ima određenih premeštaja. Italija je, na primer, prošle godine, čini mi se da nije bila, naravno, nešto, naročito ona iz te neke prvih 10 se malo povukla dole, ali evo, to je otprilike ta neka region, dakle, dosta gostiju iz Hrvatske dolaze, iz Slovenije, Crne Gore, Bugara smo imali, oni su negde na 7. mestu, čini mi se. Takođe je Beograd bio popularan, Rumuna sve više. Region je reagovao prošle godine, radijus od 700 km, svako koje, pošto nije bilo avio prevoza toliko, svi koji su mogli da idu kolima, su naši gosti bili. Pa dobro, doći će i ljudi iz naše dijaspore, svakako ovog leta, nadam se, ako bude sve kako treba. Pa ja mislim da je to jednostavno, ajde da kažemo, mi za nas Beograđane koji ovde živimo, Srbija je uvek interesantna. Kad si u nekako u svom gradu, šetaš Knez Mihajlovom ulicom, retko kad ljudi podignu pogled i kažu kako su lepe ove fasade. Da. Znači, kad si u svom, tebi je to nekako, ali ja mislim da stvarno Beograd kao početna tačka, pa cela Srbija, stvarno nikoga, istočna Srbija se izuzetno razvija poslednjih godina.
Golubačka tvrđava je rekonstruisana, zatim arheološko nalazište Lepenski vir, zatim Trajanova tabla, putevi rimskih imperatora, rimski imperatori koji su rođeni na teritoriji Srbije, pa taj Dunav, biciklističke staze. Znate, 2019. je kroz Đerdap prošlo negde oko 10.000 biciklista. To su turisti iz Nemačke, iz Austrije i Švajcarske. Zatim, ajde kažemo, kad krenemo ka dole, tu su, na primjer, tu je Negotin, Zaječar, Feliks Romulijana, Rajačke, Rogevačke, Smedovačke pivnice koji su stvarno atrakcija, pa onda dole ka jugu, ka Nišu, ka Leskovcu, ka brojnim destinacijama, Novi Pazar, Sjenica, proglašeni su kao, čini mi se, Eden destinacija, pa onda opet Vojvodina cela koja je gastronomski izuzetno jaka, Sremska Mitrovica, i centralna Srbija, to smo već pomenuli, Zlatibor, Tara, prelepa mesta. Stvarno sada imamo i tu dosta dobru infrastrukturu koja praktično olakšava i dolazak i boravak, i sve je to nekako podignuto i mislim da će to, da će očekivanja ljudi koji dolaze iz dijaspore biti zadovoljena. Ali evo, kažem, svakako da pomenemo sajam koji se dešava od 24. do 27. marta ove 2022. godine je prilika da, eto, oni koji pogledaju ovu vašu reportažu možda se odluče da dođu kao poslovni gosti. Beogradski sajam se, naravno, pored same ponude koja se odnosi na brojne zemlje iz celoga sveta, koje tu su sve ove pomenute, Grčka, Turska, Bugarska, Rusija, Egipat, Malezija po prvi put dolazi na sajam ove godine, mnogi drugi, i Srbija, kao ja, će se predstaviti u najboljem svetlu. Naravno, je razvijala i taj poslovni deo. Sada imamo specijalan portal gde se poslovni gosti i izlagači registruju i prva dva dana mogu da sakazuju sastanke koji se dešavaju u specijalno definisanom prostoru. To radimo u saradnji sa Privrednom komorom Srbije i sa Evropskom mrežom preduzetništva. Brojni događaj i predavanja, ali kažem, opet, sajam koji je taj neki kontakt, to je prilika da se ljudi upoznaju, da posle uzvrate neku ponudu. Puno je dobrih hotela koji su izgrađeni u Srbiji i koji jednostavno mogu da stanu rame uz rame sa brojnim hotelima iz celoga sveta. Dosta je rađeno na tom wellnessu, banje su takođe napredovale. Naravno, mi kad govorimo o tom banjskom turizmu, sada u novije vreme taj well-being, wellness i tako, well-doing, meditacija, sve se to nekako pomešalo. Ali čovek kad dođe u našu banju, on će stvarno osetiti ono što ona nudi, a to su te lekovite vode, ili ako govorimo o nekim vazdušnim banjama i tako da. I to je prvenstveno. Dakle, naravno da sada mi imamo i saune i džakuzi i relaks masaže i sve ono što je u trendu, ali suština toga je taj naš izuzetni kapacitet i kvalitet vode kojem Srbija raspolaže. Banjski turizam, vinski turizam koji se izuzetno razvio poslednjih 10, 15, 20 godina, toliko je tih sad privatnih podruma, vinarija, ljudi koji znaju šta rade. Naravno da količine vina koje se kod nas za sada još uvek proizvode ne mogu da zadovolje neka velika tržišta, ali mi se polako, da kažem, pozicioniramo u tom delu i taj vinski turizam, vinski putevi Srbije takođe mogu da budu. Vinski turisti su poslednjih godina izuzetno porasli, da kažem, u tom, kao profil turiste, i izuzetno su platežni. To su ljudi koji su hedonisti, vole da probaju dobra vina koja, naravno, s obzirom kako se proizvode, ne mogu da budu ni jeftina, ali, kažem, dosta toga je urađeno i na tom polju, tako da Srbija, nismo to pomenuli u prvom delu, može mnogo da ponudi. Pa čeka Srbija raširenih ruku sve naše goste. Tako je, iskreno, jedan poziv na Beogradski sajam. Svi oni koji žele mogu i da pogledaju na web stranici Beogradski sajam i Beogradski sajam turizma, da se više upoznaju sa svime onim što se dešava i da, eto, nekako, opet, kako smo mi rekli, ovo bude nešto novo, jedan novi početak za turizam, ali i za sve drugo. Puno pozdrava našim ljudima u dijaspori. Ja sam imao prilike da, dok sam radio u turističkoj organizaciji Beograda, putujem dosta po svetu i moram da priznam da su nas naši ljudi uvek dočekali fenomenalno.
da kažem, prvenstveno država, naše ambasade, konzulati, a onda svi oni ljudi koji su dolazili na naš štand i oduševljavali su se kad vide Beograd i nekako su to uvek bili iskreno neki emotivni momenti gde, eto, ljudi kada vide nekog svog, kada vide neki deo grada gde su oni živeli pa su se preselili, to onako ima jedan poseban šmek i hoću da kažem da su nas uvek dočekali otvorenih ruka. Puno puta kad smo bili u Göteborg, uđemo u taksi, naš čovek. I svugde, da kažem, po svetu gde se promovisao Beograd, uvek smo nailazili na naše ljude i jednostavno, ja i lično mislim da stvarno to na neki način treba da bude jedna stvar o kojoj svi treba da razmišljamo i da ne gledamo ko je šta, nego da svako da najbolje što može.